Pozdravljam sve, 13. moja mini lekcija. Ja ću danas pričati o budućnosti. U stvari, ja mislim da ću to podeliti na dva dela. Na bližu budućnost, od sad do otprilike 10 godina unapred i malo dalje u budućnost. Šta nas čeka od 10 godina do 50 godina. Tako ću da budem što preciznije i konkretnije je moguće. Prvo, šta se događa u svetu? Ja sam već to govorio, samo da uvedem. Čovečanstvo se menja, razumevanje svesti se menja, opet ponavljam, svest nije organ, nego veštačka funkcija. Nas ima 8 milijardi skoro, tehnološki smo tamo gde smo, ekonomski sistem koji je bio fantastičan, odlično je odradio, on se bazirao, pričao sam, na pohlepi i strahu, on je odlično odradio, od svoje bio jako produktivan, ali sve ima svoj početak, sve ima svoj kraj. I taj ekonomski sistem takođe mora da se privede kraju. Kad mi kažemo ekonomski sistem, mi pričamo najvažnije o vazduhu ili o krvi čovečanstva, što je novac, što nas izjednačava, bez obzira gde ti živiš. Ovde je bio novac, to je jako bitno, da su ljudi vibrirali u sličnom frekventnom dijapazonu. E sad, dokle će da traje, ili dokle bi mogao da traje taj vibracioni dijapazon, ili ta muzika koja se zove novac i sve šta ide uz to, interes, planovi i tako dalje. Kad tad bi došao kraj? Sada je došao taj kraj. Šta to znači? To znači da čovečanstvo u glavi svakog nastaje raspad sistema, raspad vrednosti ili razumevanje vrednosti, zato što naše vrednosti zbog same strukture su se bazirale na novčanoj kalkulaciji, na novčanoj matematici. 2 bolje nego 1, 100 bolje nego 50, milion bolje nego pola miliona i tako dalje. I mi smo svi, kopali na sve moguće strane da bude bolje, količinski bolje. Onda za to količinu mi smo pokušavali da kupimo kvalitet. Šta se podrazumeva pod kvalitetom? Opet novac. Auto od 100.000 bolje nego auto od 50, na primjer. Kuća od 200.000 bolje od kuće od 100.000. Jahta od 1.000.000 bolje nego jahta od pola miliona. Sad, došlo je vreme da se razmisli. Da li je realno kuća od 200.000 bolje nego kuća od 100.000? I kad mi krenemo da upoređujemo kvalitete, ti ne možeš na osnovu matematičke kalkulacije da uporediš kvalitet. Banalni, glup primer. Visok čovek bolje od niskog čoveka. Mislim, eto kako to zvuči. Ili debeo čovek bolje nego mršavi čovek. Potpuna glupost. Znači, mi treba da upoređujemo kvalitete. Kakve su merila tog kvaliteta kod nas? I da li postoje merila tog kvaliteta? Ne postoje. Zašto? Zato što anglosaksonski ekonomski modul pohlebe nije dozvoljavao i nije ni bilo potrebe da kvalitet ima svoju trodimenzionalnu matematiku, da ne bi smetao progresu. Progres je nastao i sad mi ulazimo u fazu drugih vrednosti. A kakve su vrednosti? Nemamo pojma. Sad aktuelno pričamo, na primjer, o vakcinaciji. Prvo, korona, ja sam pričao o koroni, taj korona show, ne u lošom smislu, moje subjektivno mišljenje da ovaj korona show realno, to je najbolje, najoptimalnije, najbezbolnija arhitektura kako čovečanstvo prebaciti iz prošlosti u budućnost. U suprotnom slučaju bismo imali mnogo žešće stvari koje je eventualno 3. svetski rat. A ovo ko ćemo imati koronu, sedimo po sobama kao iz moje pesme i nema konflikta. Doduše ima konflikta, to su hibridni konflikti, konflikti na ulicama.
To se događa u mnogim državama, razumljivo, ali bolje nego ubijstva. Sad, vakcinacija. Da li vakcine pomažu koroni? Ne mogu to da kažem, nemam pojma. Ali dajte da pogledamo sa druge strane. Da li do sada, do današnjeg dana, mi smo na svetu imali konflikt proizvođača vakcina? Mi sada imamo na današnji dan te vakcine kineske, ruske, američke. Znači ti možeš da biraš. Ovo, ja ne razumem šta znači biranje i zašto bi se birala vakcina ako ona radi. Koja je razlika gde je proizvedena? Zašto bi, na primjer, Amerika forsirala Evropu da se prima samo američka vakcina? U čemu je stvar? Što ne valja ruskoj ili kineskoj vakcini? Znači, nije u pitanju vakcina kao takva, nego možda vakcina, to je prvi korak ka unutrašnjim promenama, modifikaciji. Po mom nekom mišljenju i znanju i viđenju neke budućnosti, vakcina to je forma antivirusa. Mi smo svi izvirusirani. Čovječanstvo živi, ne znam koliko, na primjer, 20-100.000 godina i normalno ono je mutiralo, virusiralo se, znači u toj genetskoj liniji, ako uđe u rod neki čovjek sa nekim problemom, automatski ceo rod već inficiran. I sada zamislite, posle 100.000 godina pa nema zdravog čovjeka u pravom smislu nikako. I kako ćemo mi tu mutaciju, genetsku mutaciju i dalju mutaciju da zaustavimo? Možda, ja vjerujem u to, da ta vakcina, to je prva faza antivirusa koja treba da stabilizuje unutrašnje stanje i da definiše mutacije koje se mogu popraviti, stopirati, mutacije koje se ne mogu popraviti, stopirati, kao u kompjuteru antivirus. Da, opet ponavljam, to je moje subjektivno viđenje na osnovu što razuma, što mojih ezoterijskih mogućnosti. Da li je to važno? Apsolutno da. Da li je došlo vreme? Da. Da li treba da se vakcinišemo? Pitanje je ovako. Ne moraš sada, vakcinisat ćeš se sutra. Zašto? Zato što dete tvoje neće moći da posećuju školu, nećeš moći da se upišeš bilo gde, nećeš moći da uđeš u avion, da se registruješ, na poslu će se tražiti. I toga se ne treba apsolutno plašiti, nego prihvatiti to kao sastavni deo promena. To što se tiče konkretno vakcine. Prvo, šta nas čeka? Danas ću biti malo duže moje, zato što ne mogu da stavim. Faza prva. I ta faza prva, znači, instalacija antivirusa, ona će da traje do, sad ću vam reći, sad je 2021. do 2026. godine će ići antivirus, instalacija antivirusa. Da bi se izbalansirano unutar čovjeka. To je bukvalno, uzeli su metlu i ta vakcina. I ona će da izmetli, očisti prašinu u stanu. Šta će se događati sa ljudima u to vreme? Da kažem da će se formirati novi moral, neće stići da se formira novi moral. Ljudi će se menjati, oni se menjaju već. Obratite pažnju sad, bukvalno sam ja prekjuče primetio. Na današnji dan, evo u Americi je bila malo teža forma, po prvi put, ali se zamenio predsjednik Amerike jedan na drugog. Obratite pažnju, da li se vi sećate ko je bio? I šta li je bilo? Realno izbrisano. To se briše jako brzo. Evo, ja sada pokušavam da se sećam upravo tu atmosferu koja je bila za vreme prethodnog predsjednika, malo teže ide. Možda se i to veštački radi, zato što to već pripada prošlosti. Da, sad, ne samo kroz vakcinu, nego kroz frekventni dijapazon ide brisanje iz memorije podataka iz prošlosti. Najprostije, da ne opterećuje to. Zato što sistem, ljudska glava, ona je prepuna. Samo zamislite, ti se budiš, ti si na telefonu.
i non stop drdaju tone informacije, ulazi, plus ti više ne biraš kakve informacije. Ona ulazi na sve strane. Znači, svet je postao toliko brz da mozak procesira i trpa. I on se zatrpa time. Ide sada brisanje. To je sastavni deo budućnosti. Oslobađanje mozga od bespotrebnih informacije ili nefunkcionalnih informacija iz prošlosti. Da li je to bitno? Jako bitno. Nikad se u čovečanstvu nije radilo kao na Windowsu defragmentacija. Pravilno pozicioniranje podataka da ne sprečava operativnost, brzinu, ono što mi zovemo biti pametan. Sad čovjek nije pametan, on je dezorijentisan. Ova faza, antivirusna faza i faza defragmentacije kod čovjeka će da traje narednih 10 godina. Da li ova vakcinacija, jedna od forma antivirusa, će biti jedna i jedina? Ne. Biće 3 faze vakcinacije. Po mojim nekim razumevanje, i svaka faza vakcinacije će dodati nešto novo u taj antivirus. A o tome ću, evo, u sljedećoj epizodi. Do sada hvala.